Simba, mali lav, jede travu. Životinje se leče lekovitim biljem, pa trebalo bi i ljudi. O, mali lav. Šta kažete, mali lav? Aj, one, šta ti kažeš? Mali lav, ti si lepi. Lepi? Da. Ovo je pas od Ivana, moj komšije. Moj zlatni komšija i zlatni pas. Mali lav. Pravi je mali lav. Smo snimili jezik i ljubičast. Aj, ljubičasti jezik. Aj, isplazi jezik. Ajde, ajde. Isplazi jezik, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. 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 Sad je stidljiv. Aj, stidljiv. Ajde, e tako, malo si ga isplazio. Ljubičasti jezik. Ajde, ajde, ajde. Ti imaš super jezik. Aj. Malo isplazio. Retka boja, to. Evo ga. Evo, uspeli smo. Mali lav, bravo.